Šta konkretno? Maja i car. Maja i car? Ma daj, Isuse Bože. A, ljubite, brat. Šta za brate, tebe i... Irmu i Tanju. Irmu. A te bro, ja ne mogu glupati da se ustanem i da se mešam i da napušam riba. Ne, nisam vam ću htjela. Razumiješ? Da sam htjela da se ti ustaješ, ja bi ti rekla ajde. Glupo je. Ma da mi, pazi, meni je Irma, brate, konkretno. Evo, brate, to je bilo juče preključe, brate. Dobro. Znači, kad je saznala sam s tobom, rekla je do jaja, brate. Da. Znači, dobro. Samo ti kažem šta je meni rekla. Iskreno. Rekla je, brate, do jaja, što si s njom. Razumiješ? I danas ovo nešto duo. Znači, ja, brate, ne... I ona je tu odmah krenula jedno za drugo. Ja da, što sam se gledao, brate, ne verujem, razumiješ to. Ne znam šta da kažem, majke mi. Kakav divan par, da se čekujemo. Ne zna se koji su jači, izvolite u mi. Znači se žurka večera. Kakav iskom brate, odlično, brate, hvala na pitanju. Dobro, brate. Hvala na pitanju, brate. Lorena, normalno, da jebam se Bogu. Dolce Vita, brate. Dolce Vita, ba to. To tek sad ovaj. A? Do. Brate, ali gotivni ste jednom putu zlupogam, tetovira, na ovoj boli vas kurac. Isko je buraze, nema greške. Pa hvala Bogu. Vidiš, ja da dijelim budžet, ja bi tebi dala veliki odmah, mene ne bi trebao ni tražit. Pa što da ne bi, brate, svima sam tražio. Jebo majko, Slovina tu proziva danas. I sve vidio. Govorio sam ljigav, sam prišao mu jednom, rekao, brate, daj mi veliki, dozim cigare, hrane. Govorio, dobro, brate, i čovjek me danas proziva, sam ljigav. Ja sam je samo uzet za jest dok... Te, bravo. Brate, nisam... Jedan od 58 ljudi, ono. Šta ti hoćeš, ono? Brate...